Ja sam zaista pod velikim utiskom kako su ljudi podržali našu novu listu. Imamo njihovo veliko poverenje da ćemo vredno raditi i da ćemo pružiti njima bolju budućnost i mnogo bolje uslove nego što su imali ranije. Ja sam preduzetnik i ovde se nalazim takođe kao član partije Aleksandra Vučića. Iza mene je danas veliki broj mladih ljudi koji su spremni da svoju budućnost upravo posvete našoj zemlji. Ja bih htela da se zahvalim svima. Izuzetno mi je drago da je nama pružena šansa da pokažemo da su mladi ljudi bitni, da vrede. Takođe mi je i lično izuzetno drago da Srpska napredna stranka podržava jednako i žene i preduzetnike i mlade ljude širom zemlje.